jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i vodit ću vas kroz jednu lepu priču o našoj lepoj Srbiji, o našem lepom Beogradu, ali i o svemu što se tiče građana Srbije. Družimo se i danas sve do podneva, tako da je naš broj telefona 011-265-0485 i ukoliko okrenete taj broj telefona, možete nas dobiti, možete nam postaviti neko od pitanja. Naravno, prevashodno mislim na svoje goste. Meni će se nešto kasnije pridružiti dr. Miroljub Drašković ispred klinike Draškovića. U drugom delu emisije imaćete prilike da vidite i gospodina Ivana Simića, koji je advokat po struci. Tako da znam da i kada je u pitanju prva oblast i kada je u pitanju advokatura, imate pregršt pitanja, tako da dobro poznate broj telefona 011-265-0485 možete okrenuti i možete pitati šta god poželite. E, danas nešto čini mi se malo hladnije, to je moj subjektivni osjećaj, ali da vidimo šta kaže vremenska prognoza. U Subotici danas maksimalna dnevna temperatura 3 stepena. Novi Sad 2, Beograd 2, Kragujevac 2, Loznica 3, Užice 2, Niš 1, Negotin 4, Sjenica minus 3, Vranje 1 i Priština 1 stepen. To su maksimalne dnevne temperature za današnji dan. U petak i subotu pretežno oblačno i hladno, ponegde je kratkotrajni slab sneg i kiša. U nedelju pretežno oblačno, uglavnom suvo i malo toplije, od ponedeljka pretežno sunčano i još toplije sa najvišom temperaturom od 10 do 14 stepeni. 14 stepeni u decembru mesecu, ja mogu samo da zamislim kako ove vremenske prilike utiču na hronične bolesnike, ali u svakom slučaju ono što savjetuju svakako lekari je da redovno uzimate vašu terapiju, obzirom na to da znam da me gleda mnogo starije populacije, tačnije ljudi koji su penzioneri, tako da eto, znate i sami da osim što volim da pričam sa vama, volim i da dam neki savjet. Dragi moji najstariji gledalci. E, sada da pročitamo koji su to naslovi obeležili protekli dan. Kurir danas piše o jednom skandalu da su ministri naši otrovani u vladi. Evo vidite, ovako izgleda naslovna strana Kurira. A o čemu se zapravo radi? Evo, sad ću ja da i pročitam. Dakle, restoran je zatvoren, mnogi su se žalili na stomačne tegobe. Restoran u Nemanjinu 11 prošle nedelje nije radio, zbog čega su se premijerka Ana Brnabić i njen kabinet našli na mukama kako da se prehrane. Ovo nije prvi put da se stavi katanac na ministarsku menzu. I eto, o tom skandalu danas piše Kurir. Zatim Kurir otkriva, policija je pretresla hotel u kom su bili Hrvati koji su pravili nerede u Humskoj. Pronađeno je uputstvo tačno za napad na Derbiju. Američki mediji pišu, Putin se sprema za treći svjetski rat. Zatim na naslovnoj strani Kurira također misterija, DB je ukrao Jovankine memoare. U njima piše gde je Dražin grob i Kurir saznaje da je pukla jedna ljubav, ali nećemo da pričamo o ljubavima koje su pukle od ranog jutra, bolje da pričamo o nekim lepim stvarima ukoliko ih ima, a ima ih. Svako sebi može da ugodi, svako sebi može da učini da mu život bude lepši. Iako govorimo o kvalitetu života, iako govorimo o politici, iako govorimo o svim segmentima, možemo učiniti uvek da nam bude bolje, pa čak i kada govorimo o zdravlju, dakle da preventivno, da se ponašamo malo odgovornije prema sebi, da ne dočekamo posljednji trenutak da odemo kod lekara ili na preglede tek kada nas nešto zaboli. Zatim Ratko Mladić zabrinut za život u haškom pritvoru. On kaže, haški lekari nešto mute. Našim lekarima je bilo zabranjeno da urade EKG, učinili su to haški doktori, ali nakon što su ćeliju napustili doktori iz Srbije, rekao je Darko Mladić, koji već nekoliko dana apeluje da je stanje generala Ratka Mladića, zdravstveno stanje veoma kritično i da se on u Haškom tribunalu osjeća veoma loše. Nešto više o tome na strani broj 5 u dnevnom listu Kurir.
Sada sramota firme Putevi Užice mrtvom čoveku dali otkaz jer nije dolazio na posao. I to se dešava u zemlji Srbiji. Ovaj čovek se utopio u moru u Rusiji gde je radio. Direktor je potpisao raskid ugovora o radu jer posle smrti nije opravdao svoje odsustvo. Izbegava odgovor generalni direktor ovog preduzeća. Spustio je slušalicu novinarima Kurira kada su ga upitali za komentar. Zatim, ministarstvo protiv sindikata, Ružić iz SPS-a kaže da zaposleni nisu ugroženi. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić odbacio je tvrdnje sindikata Srbije da novi zakon o zaposlenim u javnim službama ugrožava pola miliona ljudi, istakavši da je to netačno iz više razloga. Zašto političari tvrde, pojedini političari tvrde u poslednje vreme, tako da neko veruje u jednu priču, neko veruje u drugu priču, ali nekako je najbolje verovati sopstvenim očima i onome s čim se susrećemo svakodnevno, a to je, kako mnogi političari kažu, naš frižider i naš novčanik. Mislim da ne postoji bolja stvar u koju možete verovati. Ovo je nešto što je opipljivo i nešto što vas ne može prevariti. Eto, Kurir takođe se bavi kulturom. Dakle, gospodin Dule Savić priča o svojoj neostvarenoj želji. On kaže da mu je najžalije što nije upoznao Crnjanskog. Dule Savić je otkrio da je veliki pisac, pratio svaku njegovu utakmicu, da je pisao o njemu, a pred kraj života želeo je da se sastanu, međutim, bolest ga je u tome sprečila. Eto da pročitamo, kao što rekoh, i neku lepu vest. Tačnije, neko lepo sećanje smo ovoga puta probudili, tačnije naše kolege iz Kurira. Zdrava je šetnja po hladnom, dakle učinite dobru stvar za sebe, šetajte što više. Svako godišnje doba blagotvorno je na svoj način, a zimski meseci su idealna prilika da ih pametno iskoristite i da poprilično ojačate svoj imunitet. Zašto su dobre šetnje po hladnom vremenu? Imamo više energije, smanjuju nam se upali i teramo infekcije od sebe, lakše dišemo, bolje spavamo, savršeno je hladno vreme za trčanje, a i tope se kilogrami. I o tome danas piše Kurir, ali i o psorijazi koje je uporno oboljenje kože. Imate ovde savete stručnjaka u Kuriru, tako da ukoliko želite možete pročitati. Eto, to su neke od tema koje su obeležile dan za nama. Blic piše o beogradskim izborima. Kako su stari saradnici ponovo u pregovorima? Ovome danas o ovoj koaliciji bruji cela Srbija. Ne znam kako vam izgledaju ovako Palma, Dačić i Šešelj skupa. Međutim, ja sam čula jedan simpatičan vic. Ja znam da ispričam jedan vic koji sam čula. Da. Kaže, ko će biti nosilac liste, da li Šešelj, da li Dačić ili Palma, onaj ko prvi zakopče poslednje dugme na košulji. Tako da, ima logike potpuno. To prema tim nekim ovako mojim slobodnim procenama, to bi trebalo da bude Ivica Dačić. I potpuno ima logike ovaj vic. Možda nisam odlična u pričanju viceva, ali verujem da ste shvatili. Zašto su Rusi pred Vučićem stavili psa u cev? Sada u tome takođe piše Blic. Zatim, loto premija 4,4 miliona evra. Blic savjetnik, u šta uložiti dobitak? E ovako, ajde da, pošto je novogodišnje raspoloženje, svi smo nekako i malo opušteniji ovako pred novu godinu, pa ja bih voljela da mi se javite, da mi kažete na šta biste vi potrošili 4,5 miliona evra, ali ajde da oduzmemo onaj deo koji odmah se da državi, ili tako? Na šta biste potrošili 3 miliona evra da sad dobijete na lotu? Evo, nek mi se jave ljudi pa da čujemo neka vaša razmišljanja. I da, ne znam šta kažu kolege iz režije, one su počeli isto da na šta bi potrošili toliki novac. Eto, o tome danas piše Blic, ovako izgleda ta naslovna strana, a zatim dnevni list danas se bavi jednom ozbiljnom temom.
Dakle, posle pisanja ovog dnevnog lista da se hotel u centru Beograda prodaje za 400 evra po kvadratu, sećate se te priče, izvršitelj je podigao cenu Slavije za 3 miliona evra. Sa prethodnih 5,9 miliona vrednost je skočila na 9,4 miliona evra. Izvršitelj nije odgovorio na zahtev dužnika da se prodaje odloži do okončanja sporova. Licitacija je zakazana za 16. januar, strana broj 11 u dnevnom listu danas. Zatim Vučić kaže Srbija ne glasa na štetu Rusije, Dačić kaže štitili smo svoje interese i suverenitet. Eto o tome danas piše dnevni list danas, ali zaista mnogo fantastičnih tema, autorskih tekstova i sve to u ovom jednom realnom dnevnom listu. Obzirom to znate sami da koliko često pričamo o slobodi medija, evo jednog slobodnog lista, upravo ga gledate. Vi na vašim malim ekranima, ja ga držim u rukama. Eto. Poštovani gledalci, kao što rekao, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Nakon kratke pauze, dr. Miroljub Drašković na moje veliko zadovoljstvo danas sa mnom u studiju. Idemo na kratku pauzu, ali nemojte menjati kanal, brzo se vraćamo. Košarka je... Ljubav. Životu sam najzahvalniji na čemu? Pa na divnoj porodici koju imam, mojim roditeljima, mom bratu. Svoju decu nastojim da naučim kojim, hajde da kažemo recimo tri najvažnije stvari. Kojim stvarima? Pa da budu dobri ljudi pre svega. Časni i čestiti. Šta znači biti čestit? Pa, mislim, zna se definicija da ne radiš ništa nečisto, nešto prljavo. Nečisto prema drugome i sebi. Prema drugome, da, i da ne želiš da naudiš. A ja mislim da su moja deca upravo takva. Verujem da nikada nisu poželjeli da naude nekom. Na sebe sam bio najponosniji kada? Pa uvek kada sam pomogao drugoma da to nije bilo iz nekakve koristi, znači neobavezujući, a bilo je takvih slučaja. Verovati znači? Verovati... Pa to je život, jer bez vere nema ni života. Kada čovek ne veruje da može da uspe, da ostvari, onda nema ni života i onda se život i gasi i zato nestajemo. Ja verujem u mnogo što šta. Verujem u život, verujem u instituciju braka, verujem u Boga, verujem u svoju suprugu, verujem u ljubav, verujem u svoje prijatelje i siguran sam da me ta vrsta i takve vrste vere i pokreće. Prošli put kada je on bio moj gost, imali ste zaista mnogo pitanja na koje je on dao zaista kvalitetne odgovore, pa smo rešili da nastavimo priču, obzirom na to da ćemo danas pričati o savremenim metodama lečenja hemoroida. Meni se pridružio primarijus dr. Miroljub Drašković, specijalista opšte i vaskularne hirurgije. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našli. Kako ste, gospodine Draškoviću? Ne, kao vi svakako, ali nije loše. Što? Šta vam fali? Kad kažem ne kao vi, mislim na vašu lepotu, mladost i to. Pa baš sam se zato i zapitala zašto to tako kažete. Naravno. Šalu na stranu malo. Evo, prošli put smo pričali o tim nekim savremenim metodama lečenja, ali pre toga jedno pitanje. Obzirom to, evo, sada je nova godina, hladno vreme, ja sam malo čas čitala zašto je hladno vreme, zašto je povoljno po naše zdravlje. Da li hemoroidi postoje, da li postoji neka vremenska odrednica kada se oni pojavljuju češće? Leto, jesen, proleće, zima? Pa vi potpuno lepo naslućujete. Sad je pomalo, da, era slava, nove godine, priprema, znate, u zemlji Srbiji kako se proslavljaju svi ovi blagdani od Aranđelovdana, Mitrovdana, pa sad ovo što dolazi nova godina, verujte da je epidemija hemoroida
Zaista je incidenca pacijenata koji imaju te gobe vezane za hemoroide malo veće nego inače. Pa možemo zaključiti da ovakvi periodi kada se malo više unosi hrana zbog raznoraznih lepih događaja, malo doprinose češćem javljanju te goba koje su vezane za hemoroide. Dobro, ako se sećamo one priče koje ste nam ispričali tokom vaše prethodnog gostovanja, kako nastaju, zašto nastaju, od čega se sastoje, to je nekako i vrlo logično, zar ne? Jeste, jeste, malo se više. Pa, hemoroidi su, kao što se sećate, proširenje vena, rekli smo obično, proširenje vena u završnom delu debelog creva. Svi faktori koji utiču na to da pritisak u tim venama bude veći, dovode do ispoljavanja simptoma. E, kad se unosi malo više hrane, kada se više sedi, kada nema aktivnosti po hladnom vremenu, što ste malo čas objašnjavali, a hladno vreme, nekako jednako topla soba, sto hrana, užitak raznorazni, alkohol, malo obimnija, masnija hrana i na terenu nekakve nasledne predispozicije, eto mogućnost da se sve to malo pokvari. I uvek idemo sa onom idejom, pa možda neće to sad ili neće mene i onda razmišljat ćemo ako bude i tako i obično nastane neki problem, ali srećom sve se to rešava na neki način. Naročito u savremenim klinikama, kako je vaša, obzirom na to da postoje različite metode lečenja, mi ćemo ovoga puta pričati o savremenim metodama lečenja hemoroida i po tome ste, mogu slobodno kažem, jedinstveni zaista. Pa tako kažu. Tako kažu, eto, i ja potvrđujem. Pa jeste, što si te, hirurgija Dera Drašković, u nekim svojim zadnjim godinama, da ne kažem skoro deceniju, se posvetila baš iznalaženju i pronalaženju i primjeni novih metoda lečenja nekih bolesti. Između ostalih su i hemoroidi bili na dnevnom redu i od 2010. praktično smo prvi na Balkanu, izuzimajući doktora Krpana u Zagrebu, kod koga izraelski hirurzi su radili i danas rade, ali eto u našoj bolnici prvo na Balkanu, što može služiti i za ponos, smo počeli da radimo neke savremene metode lečenja hemoroida. Naravno, mislim na THD, transanalnu hemoroidalnu dearterializaciju. I tek posle nas, uz našu pomoć, su počeli da rade prvo u Crnoj Gori, pa u Sloveniji, Makedoniji. I mogu vam reći, jedino u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini se to još uvijek ne radi. Ali dolaze ljudi, jel da? Mnogo. Mnogo, mnogo. Dolazi iz regiona. Da vam opišem jučerašnji dan, koji je sadržan bio sa 5 ili 6 operacija, od kojih dvoje su bili iz Srbije, a sve ostalo iz inostranstva. Mislim i na Crnu Goru, mislim i na Sarajevo, mislim, bila je Švajcarska i još neke zemlje. Tako da ta priča o hemoroidima se širi. Bitno je to da ste na neki način i prvi. To je bitno u nekom marketinškom smislu. Kako da nije. Ali, znate šta je sad tu još važnije? Teško je iko više da može sakupiti toliko iskustava u relativno kratkom vremenu. To što ste prvi donosi marketinšku neku prednost, ali donosi niz slabosti. Znate li, sticati prva iskustva još u privatnoj praksi je mnogo teško. Sećam se dok sam radio u Vojnomedicinskoj akademiji, sve što ste uvodili kao novo, na neki način stajala je kuća. Ne na neki, nego apsolutni način stajala je kuća. Ovde, eto, izborili smo se sa tim početnim porođajnim mukama. Iskustvo je značajno i kažem da s pravom ste vi to primetili. Zaista je tako, meni je to nekad i teško da kažem. Neki baš značajni centar za lečenje hemoroidalne bolesti u gradu, u zemlji, pa i šire. Opet, pošto ste me naveli na priču, vidim da ste i upućeni, dolazili su predstavnici italijanske firme, odnosno tvoraca THD-a, gde se pravi taj potrošni materijal, znači začetnika. U oktobru mesec su bili kod nas u poseti izvršni direktor za Evropu i Aziju da posete mesto, odnosno bolnicu, koja je najveći kupac potrošnog materijala u svetu. Prema tome, malo to da, što kažem, nije na odmet i pohvaliti se, ali najgore je hvaliti se na temu tu, ali
Ovo je ne, najgore je kloniti se u prazno, doktore. Pa a vi imate i tekako argumente zbog kojih možete pa da čistog obraza, onako kažete, neke činjenice koje zaista potvrđuju. Evo, ljudi koji su se javljali prošlog puta i onog tamo puta kada ste bili u ovoj emisiji, zaista bilo je ljudi koji su bili vaši pacijenti i onako uživo smo imali prilike da čujemo i sve pohvale na račun vašeg rada. Kakva je to THD metoda? Po čemu se ona razlikuje? Ta metoda se razlikuje od svih dosadašnjih metoda po tome što suštinska razlika je što je to jedina metoda koja uzročno rešava hemoroidalnu bolest. Dobro. A da bi sad objasnio, jednom rečenicom ću podsjetiti zbog čega nastaje hemoroid. Jedino mesto u organizmu gde se arterija direktno uliva u venu je čmar. Nema onog arterija, arteriola, kapilare, pa obrnuto, nego spoj je direktan i postoji jedan zalistak na tom spoju koji treba da funkcioniše, da pusti krv u venu onda kada treba. Ali ako ne funkcioniše taj zalistak, a najčešće ili valula, najčešće su to nasledni razlozi ili stanja poput neredovne stolice, velikog fizičkog napora, krv stalno utiče i vene se šire, povećava se pritisak u venama. Cilj svake operacije je da se podvežu te arterije. Kod THD-a mi tražimo odgovarajuće instrumente, znači to je jedan anoskop sa ugrađenim doplerom. To je najveća razlika, znači u okviru tog anoskopa instrumenta postoji dopler i ja doplerom tražim ta mesta gde se arterija uliva u venu. Kad nađem to mesto, znači čujem, jednostavno čujete, podvežete tu arteriju, podvežete arteriju, nema rezanja. Ja podvežem arteriju i prestane dotok krvi glavnom arterijom u hemoroidalnu venu. Ako prestane dotok krvi, onda dolazi do pada pritiska, ja hemoroide i stanja jedne bolesti prevodim u normalno stanje. Obično treba i insistira se u metodi da se nađu svih šest arterija. Kod klasične operacije mi preparišemo i tražimo tri arterije, a ovde moramo naći bar šest. Moje iskustvo od više stotina pacijenata je pokazalo da ima nekada potrebe da se podveže i 7, 8, a najviše i 9 arterija sam nalazio. Zapravo ja podvežem sve arterije koje aparat registruje, to su snažne arterije i ja ih moram podvezati. Praktično, ja sam sada uzročno rešio problem hemoroidalne bolesti, nema više dotoka krvi kroz ove magistralne glavne arterije, dolazi do pada pritiska u venama, hemoroidalnim venama i one hemoroidalne vene iz jednog stanja bolesti, koja bolest je veličinom, kolabiraju lagano i vraćaju se u normalno stanje. A ne mogu one nestati, ne treba da nestanu, one treba samo da se vrate veličinom na normalu, jer nema normalno funkcionisanja čmara bez hemoroidalnih vena. Tako da samo podvezivanjem arterija rešavam problem dotoka, rešavam problem hemoroidalne bolesti, a u nastavku operacije ta vena, odnosno sluzokoža koja je ispadala, to je veoma često kod hemoroidalne bolesti, ispadanje iz čmara, hemoroida, ja u drugom delu operacije to određenim šavovima vratim unutra, tako da potpuno je primetan efekat operacije na samom kraju same operacije. Pacijent vidi već na prvom tuširanju sutradan, on primećuje da nije ništa više ispalo ili ima stolicu, ništa ne ispada ili krvari, pa nema krvarenja. I ono što je praktično, i to hoću da naglasim, THD je zaista jedina metoda uzročnog rešavanja hemoroidalne bolesti. Rešavamo uzrok, taj neprekidni dotok i preveliki dotok u hemoroidalne vene. Rešavamo uzrok, trajno rešavamo to pitanje i ono što je nesumnjivo značajno je da nema traume, nema rezanja, nema nanošenja bola, ako vi ništa u toj regiji ne režete hiruški, nemate mogućnosti da povredite živce koji oživčaju analni kanal, nemate mogućnosti da povredite sfinkter, ne nanosite ranu koja je izuzetno bolna u toj regiji. Normalno da stolica mora da prolazi kroz analni kanal, kroz čmar, ako vi tu napravite neku hirušku traumu, a kod klasične operacije to se naravno mora. Koliko traje oporavak kod klasične operacije, koliko traje oporavak kod THD? Nesumnjiva je tu velika prednost, pored ovoga što sam rekao o uzročnom rešavanju, nesumnjiva je prednost THD metode u brzini oporavka. Prvo,
spektakularno deluje da pacijent može da priča sa mnom dokle ga operišemo. A nije totalna anestezija? Ne, radimo. To je jedna također velika prednost. Mi THD metodom rešavanja hemoroida rešavamo lokalnoj anesteziji. Znači sa analgosedacijom najčešće. U svetu se radi u čistom lokalu. Ja sam zauzeo takav stav i mislim da je stav pravilan da to ne treba raditi u čistom lokalu. Ginekološki je položaj i nema čoveka, bez obzira da li je muškarac ili žena, kome taj položaj prija. Zato mi treba, zato apsolutno je potrebno da bude prisutan i anesteziolog koji sa blagom analgosedacijom tu operaciju čini vrlo, vrlo komfortno. Znači, radimo lokalne anestezije, pacijent posle operacije, pritom ga ništa ne boli, ustaje i sam odlazi do bolesničke sobe, nikoga ne nosi, ne gura, on sam odhoda, bude sa nama sad, dva, obično, dok ono što kažu, pacijent se pribere, zna gde je došao, šta je i onda najdalje posle jednog sata mi, ili sat i po kak, zavisnosti od ritma operacije, mi ga puštamo kući, on odlazi svojoj kući sam. Koliko traje operacija? Traje od 18 minuta pa do jedno 30-40 minuta, zavisnosti od komplikovanosti pacijenta ili uznapredovalosti hemoroidalne bolesti, pravilnije rečeno. To je ono nesumnjivo što pravi veliku razliku. Dok vi klasičnu operaciju najčešće morate raditi u opštoj anesteziji, u nekom spinalu, epiduralu, ovo je, verujte, i tada pacijent mora da noći, jednu, dva dana najmanje, a ovo je zaista komfortno. Znate šta, možda mi kada ovako pričamo o toj bolesti i tom problemu, najbolje će nas shvatiti oni koji su imali operaciju nekom, ne ovom metodom, već nekom drugom, i onda kada im vi sada govorite da je moguće ustati odmah posle operacije, odšetati, da ne možete ići kući, da ne morate ležati u bolnici, nesmetano da možete da obavljate neke aktivnosti par sati nakon operacije, tako neke osnovne, onda možda vas najbolje razumeju oni koji su to već preživeli, zar ne? Pa kako da ne? Pominjali ste malo čas Blic, nešto ste čitali iz Blica. Kažete šta? Šta me je to? Pa ne, nema veze. Blic me asocirao na jednu novinarku Blica koja je došla kod mene da uzme intervju povodom hemoroida pre 5 ili 6 godina. Dobro. I sada... Tad je bilo THD ili ne? Jeste, 2010. Možda čak i više, znači 2011. 12. Nije biti 5-6 godina. Dobro. I to dete dolazi, sećam se dan danas kako se zove, dolazi i čeka tamo da ja završim kontrolu i ona pa treba, Eriko, super, Marija, ovo je pacijent koga sam pre 2 dana operisao i koji imao baš uznapredovalu. Jel mogu da ga pitam nešto? Pitajte. I u čekavnici bolnice i oni malo popričaju i sada on odlazi, pita ga pa li to moguće, pa ovo, pa ono je tako, već nekoliko formalnih rečenica je bilo i ulazi kod mene. Slušajte, doktore, ja vama nisam verovala telefonom. Zašto vam nisam verovala? Sve dok nisam popričala sa ovim čovekom, jer u mojoj kući je bio teča koji je operisao hemoroide klasičnom. Ja sam mog teču gledala mesec dana u pižami po izlasku iz bolnice. A ovo je pre 2 dana, kaže, 4. stepen hemoroida, operisan, došao sam, to meni spektakularno deluje. Jeste. I zaista je to tako. Pritom, pored ta tehnologija što je sve to napredovalo, da se pacijentima učini bolje, da se lakše oporave, sve to, sigurna tehnologija i zbog brzine oporavka, zbog brzog vraćanja u nekakvu radnu aktivnost učinila svoje. A pre svega, bez obzira što je tehnologija napredovala, najvažnije je da je to metoda kojom pacijentima omogućava, nama lekarima, a naravno i pacijentima, omogućava da im problem rešite. Tehnologija će biti sigurno i dalje unapređivana i već vidim ja u kom to pravcu ide. Broj operacija je toliko veliki da morate sad i sami malo da se sofisticirate. Već su nam dostavili novi jedan aparat kojim ćemo meriti analni pritisak, pritisak u čmaru i sve. Ima sada logike, radite ovo, morate dokumentovati. Znači, sad krećemo pomalo, odnosno odavno već ličimo na svet, ali možda u nekim elementima treba da budemo i predvodnici.
a dokaz za to je ova poseta iz Italije. I ja sam mislio da su sasvim slučajno došli. Nisu slučajno došli jer imaju nameru da u Beogradu naprave centar za obuku lekara iz susedne zemlje, iz Rumunije. To bi bilo dobro. A to je velika zemlja. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, ko je sa nama? Ja sam Tomislav Milanović. Interesuje me, ja ću bolje duže vremena. Dobro. Pa me interesuje broj telefona ili firme, uopšte ne mora piše da bi znao da... Do doktora? Da. Kako da ga pronađete? Dobro, evo sad ćemo... Hirurgija Drašković na Vračaru, Braničevska 13. Hoćemo neki broj telefona da kažemo ili kažite. 344-85-41. 344-85-41. Ili 47. Da, ponovit ćemo ovaj broj telefona i u toku emisije, pa ćemo za sve one koje, pretpostavljam, zanima ista stvar da se ne javljate svi sa istim pitanjem. Gospodin Drašković, pomenuli ste malo pre četvrti stepen hemoroida. Da li THD metoda uspešno može da izleči svaki stepen bolesti? Može. Ja kad sam to učio 2010. u Italiji, tamo su uznapredovali hemoroidi, bili hemoroidi trećeg stepena. Tamo uglavnom u Italiji drugi, treći stepen se već smatra uznapredovom bolesti i to se radi. Kad smo pitali, pošto mi znamo šta nas čeka ovamo i pitali za naše hemoroide, za našu populaciju, i oni su nam dali lepo odgovor. Hemoroide trećeg i četvrtog stepena rade u dva akta, pa čak i u tri akta. Sećate se početka priče da ja moram da nađem svih šest arterije da podvežem. E, Italijani, kad su uznapredovali hemoroidi, oni podvežu dve arterije, pa dođete za tri meseca, ili dve ili tri, pa dođete za tri meseca, pa podveže ostatak arterije, pa ako treba, dođete još jednom za tri meseca. Znači, to kad rade u tri akta. Jer oni smatraju da je nemoguće uraditi sve arterije istovremeno. Pa nije nemoguće. Pa naravno da nije. I trebalo je malo vremena u glavi. To je ono kad sam vam rekao da potrebno je malo da stičete iskustva. I sad ne znam kako ta iskustva neko može da preko noći stekne svojim radom. Bar tako sam ja naučio i mislim da tako svaki hirurg svojim radom treba da stiče iskustvom. Suština priče da vi možete sve to uraditi u istom aktu. Objasnite pacijentu da to može da se uradi, da će imati malo drugačije te gobe od onih što piše u knjigama, da može da ide odmah sutradan na posao i sve to. Zaista on može da radi i sutradan u bilo kom stepenu hemoroidalne bolesti da ga radite, ali mora malo češće su stolice prvi dan ukoliko je hemoroidalna bolest u visokoj fazi. Znači, vi možete da mu apsolutno podvežete sve arterije, da mu objasnite da će malo više biti vezan za WC, imaće česte stolice, jer je otok u analnom kanalu mnogo veći kad podvežete sve arterije, a ne dve ili tri. I onda sam ja razmišljao zbog čega sve to tako se radi u Italiji, kad sve to može da se uradi. I onda sam shvatio, naravno raspitao se direktno, zbog čega se to tako radi. Radi se između ostalog i zbog toga što svaki put kad pacijent dođe ponovo, plaća ponovo operaciju iz početka. Znači i ekonomski moment. Ima i ekonomskog momenta. Nikako njima nije moglo da uđe u glavu gde nalazimo interes da radimo operaciju hemoroida za 1550 evra, kada je kod njih 3500 evra pa najviše. Ja sam tad pokušao da im kažem, ali znate, stidljivo kad nemate iskustva, nemate ništa u glavi na tu temu, tek treba da stičete iskustvo da Rim i Beograd ne mogu biti isto, da Rim i Smederevska Palanka ili Smederevo, pre neki dan sam išao do Smederevačke bolnice, nije isto, tako da... Pa dobro ste im odgovor dali. Pa da, pa jeste, a šta drugo? Šta drugo? I uz drugo, ono što sam tada rekao sebi i dan danas se držim toga, postoji uvijek mogućnost da se jave sekundarni hemoroidi, u zavisnosti od stepena hemoroidalne bolesti koju rešavate. Kod hemoroida trećeg stepena, pojava sekundarnih hemoroida je u 2 do 3% slučaja. Kod hemoroida četvrtog stepena, 20 do 30%. Tako kažu knjige. Moje iskustva su drugačije, mnogo manje. Ali, šta su sekundarni hemoroidi? Ja podvežem sve arterije onim aparatom koje registruje. Aparat, znači koji bilo kakav značajan protok ima. Ako
se tokom života, narednih meseci, neke nove arterije pojačaju, prošire nove vene i nastanu ti mali, novi, sekundarni unutrašnji hemoroidi. Opet se to može vrlo lako rešiti THD metodom i ja to rešim THD metodom i ono što je za razliku od Italije, tako sam krenuo i tako ću ostati, pogotovo sada, posle ovolikog broja, nikada ni jednom pacijentu nismo naplatili rešavanje sekundarnih hemoroida. Da, to je važno da naglasimo. Prema tome, želimo da se malo razlikujemo od Italije u bilo kom smislu. Tako je. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan i poštovanje. Moje ime je Mirjana Katić, zovem iz Zemuna. Ja prvo moram da dam kompliment vama kao voditeljki. Retki ste voditelj i novinar koji imate držanje. Znate da slušate gosta, a i gledaoca. Hvala vam. Ne prekidate i to je sjajno. Pozdrav gospodinu Draškoviću. Vaše zanimanje je lekar, ali ja oslovljam gospodina. Ja ne znam da li ćete se složiti. 80% žena dobija hemoroide pri porođaju. 83. sam rodila čerku i tad sam dobila unutrašnje hemoroide, 87. sam izgubila u 7. mesecu trudnoću, to je i pojačalo. Mene, ja ću da vam postavim posle pitanje. 12 godina radim kolonoskopije na 3 godine sa skidanjem polipa. Od pre 3 godine nije se moglo doći do kraja, sad sam u maju i prošli mesec odradila opet kolonoskopije po 6 polipa i došli smo do kraja. Problemi koji nastaju posle su neminovni, znači kreće zatvor, pa onda stolica, pa ređa, pa nadražaj unutrašnjih hemoroida koji daju krvarenje. Znači ja sam vrlo edukovana za svoje bolesti, malo teže pričam, jutro sam primila infuziju obstrukcija nasa sa stentovima, pa mi danas dan nije baš na ruku, znate. Ja sam vas i slušala i sjajno, polako, smirujuće pričate. Ja samo mogu da kažem, nemojte da se naljutite, ja obavljam sve u Zemunskoj bolnici kod sjajnog kolege dr. Slovića, načelnika, koji je toliko kao i čovek i lekar prilazi pacijentu i stalno sam na kontrolama i u razgovorima šta ćemo dalje, kako ćemo dalje, jer pratiti poruke organizma je jako bitno. Ne biti hiperhondar, znači ne biti paničar, ali ovo su godine 68. Ja sam provela radni vek na nogama u avionu, znači nisam sedela. Ali su ovo posljedice porođaja. Dobro, da ćete mi, da li imate mišljenje. Neko pitanje? Hvala na izdvojenom vremenu. Jel imate neko pitanje? Pa pitanje je da li se doktor slaže da veliki postotak hemoroida žene dobijaju prilikom porođaja, da, što je sasvim normalno. Dobro, dobro, hvala vam što ste se javili. Imali smo već absolutno priču o... Da, jeste. Slušam, gledateljka vaša u pravu. Najčešće se u trudnoći i na porođaju ispoljavaju hemoroidi kod žena, ali ne ispoljavaju se zbog trudnoće, nego zbog nasleđene slabosti zidova vena, odnosno onog zalistka koji postoji. Samo trudnoća je faktor koji ubrza nastanak hemoroidalne bolesti. Sasvim sigurno da bi ova gospođa i u nekim 40. godinama svog života i bez porođaja dobila hemoroidalnu bolest, kao što kada pacijent ima zatvor, kada radi ekstremno fizički napor, ranije se ispolji hemoroidalna bolest. Ja sam ubeđen da je nasledni faktor dominantan. A trudnoća, odnosno porođaj, samo pospešuje, deklanšira, znači ubrzava na razvoj hemoroidalne bolesti. Pomenula je gospođa, čini mi se, stentove neke, ako sam dobro čuo. THD baš i omogućava, to je jedna metoda. Da vam napomenem par pacijenata, raritetni koje smo radili, čovjek koji je imao veštačko srce na ramenu. Dobro. Ima hemoroidalnu bolest i nigde u svetu ne žele da ga operiše zato što ima taj problem. Jeste ga operisali? Pa jesmo. I on mora da reši pitanje. Neće. Niko ne prihvata. Zašto? Jer on će dobijati najvjerojatnije transfuzije. Niko neće da mu daje krv. Da rizikuje. Da rizikuje, onda gubi. I dolazi čovjek sa torbicom na ramenu. Stvarno je to spektakularno veštačko srce. Te su neke baterije koje neku pumpu pokreću koja mu je ugrađena. I kaže... I još ga ova muka snašla. Pa da, krvari kao... I naravno da smo ga operisali. Asocirala me gospođa koja je pomenula, čini mi se, stentove. Čovjek čeka transplantaciju srca, na ramenu je ta pumpica, odnosno veštačko srce. I sad sećam se scene kada treba da ga operišemo. On leže,
na svoj stomak stavi tu torbicu od koje se ne odvaja i kaže meni i anesteziologu u slučaju da prestane da radi ta pumpa, znači može biti baterija, u onom uglu su tamo rezervne baterije. Promenite baterije. Promenite baterije. I sada vi to radite, stvarno to pomalo deluje onako, sada je to šala, sada je to šala, ali verujte da nije bilo sasvim svejedno, jer je tu u pitanju hemodinamika, on prima neke lekove, razvodnjavanje krvi i sve to. Ali eto, niko klasično, pazite, čovjek koji je prošao čitavu Srbiju, prošao region, u zapadnoj Evropi trebao da se operiše, nikoga nije hteo operisati da mu reši taj problem, mi smo u THD-om rešili taj problem. I još jednom, hoću reći da nije agresivna metoda i možete dosta komplikovane ovako u globalu pacijente da rešavate jer vrlo malo traume nanosite pacijentu. I evo da navedem još jedan primjer pacijente, nekoliko zapravo ima koji su na dijalizi. Dobro. Jedan, sećam se skoro na peritoneumskoj dijalizi, niko. Znači niko u zemlji Srbije, on nije nigde išao. Ne, lažim, u Nemačkoj je bio, pošto je nemački osiguranik živi ovde. Ni tamo niko nije hteo da mu rešava hemoroide. Naravno, razmišljalo se o klasičnoj metodi. Došao je ovde i mi smo mu rešili hemoroide. Isto one tečnosti koje ulaze u trbuh, to teče dok ga vi radite i tako. Ali sve se to lepo završi. Nije, to je malo frka dok radite, malo onako spektakl. Ali već smo došli do te faze kada možemo, neću reći da se igramo, ali da se upuštamo u neke operacije gde drugi ne bi se rado upustili, sem u nuždi. Dobro, da biste prihvatili jedan takav slučaj, treba da imate veru u sebe, veru u ono što radite. Isto tako i da biste ga odbili, treba da budete malo nepoverljivi prema sobstvenim sposobnostima. Pa ne možete ga odbiti, on ima stvarno problem. Pacijent stvarno ima problem. Da vidite vi, nisu to mali hemoroidi, odnosno hemoroidi bez simptoma. Ovdje je konkretno ekstremno krvarenje. Čovjek ne dijalizi, krvari, izgubit će glavu zbog krvarenja. I sada možete da sudite ili da mu pomognete ili da kažete kao i ostali pa... A se ogradite malo, da, malo štidite da. Naravno, za sada nije indikovano i tako. Ali zaista nema razloga da se bojimo jer ova metoda transanalna hemoroidalna dearterizacija, to je u prevodu transanalna, znači kroz anus, kroz šmar, transanalna, hemoroidalna, arterije hemoroidalne, dearterizacija, dearterializuje, podvezujete hemoroidalne arterije. I stvarno ova metoda omogućuje da bez velikog rizika nanošenja traume pacijentu pomognemo. I mislim da je zločin ne koristiti to kad možete da pomognete. Naravno. I to i radi. Jesu li hemoroidi, da kažemo, bolest današnjice? Jesu. Juče me pacijentkinja pitala iz Sarajeva da ona je ubeđena da su hemoroidi prenosna bolest, da se prenose kao infekcija. I ja sam njoj objašnjavao da to ne može biti tačno, ne znam odakle njoj to, ali... Dobro, ali to da malo možda još neko misli tako isto. Naravno, nije, ali jesu bolest današnjice. Ja ne znam sam u prošle emisije... Savremenog društva, možda to se kaže. Jeste, može. A ne znam sam u prošle emisije rekao, da li vi znate da li postoji hemoroidalna bolest kod životinja? Nema. Nema. Zašto? Zato što hodaju na četiri noge. Da. A kad nas je Darwin ispravio, ili pod navodnicama Darwin ispravio, sva težina se sada prenosi tela na noge, na malu karlicu. I eto vam zbog čega kod životinja nema hemoroida, kod bića ljudskih ima hemoroida. Da, čuli smo ovu gledateljku koja je zaista opisala kako izgleda njen tok lečenja i, ne znam, pričala je o tim kolonoskopijama koje su prilično i neprijatne, daju uklanjanje tih polipa i to se traje godinama i konstantno ste sa lekarom na vezi i tako dalje. Mogu li hemoroidi potpuno da se izleče i da apsolutno dođemo, uradimo sve što treba, da li jedan, dva put, tri put, ali u svakom slučaju nakon 10 godina da ja mogu mirno da živim i da nemam apsolutno nikakvu bojazan da ću opet doći u situaciju da idemo neke neprijatne intervencije? Pa naravno, dođe čovjek i kaže 30 godina ima problem sa hemoroidima i sad kad je malo tako stariji čovjek on se šarmantno uvijek obraća i dete, gledate onako jednim okom, dete, i ti kažeš da posle 40 godina... Da, ti možda mi pomogli. Da mogu, pa ne znam, ono i vi mu sad naravno popričate, morate sa pacijentom pričati.
Pa dete kaže 40 godina nisam kao čovjek otišao u WC. Naravno, muškarci dodaju svoje figurativne epitete na čitavu radnju odlaska u WC. I onda vi to njemu, naravno, uradite operaciju, pomogne i dođe na kontrolu i takvi se pacijenti pamte. I on kaže, dete, kako ste i zadrška. To je sve tipično, evo kad on kaže, nijedan se drugačije ne ponaša. Ti ćuti, ćuti, i onda pomisliš, gledaj, opet mu nešto nije dobro. I on ćuti, pauza, gleda oko sebe, gleda, jer traži drvo neko da kucne. Da kucne. Da kucne, juče baš jedan kucne. Pa čekaj i odozdu da kucnem, ne smijem da kažem, ne smijem da kažem, ne smijem da se pohvalim, bojim se. I pacijenti ostanu stvarno u strahu dugo. Da, da, hoće li im se razumljivo potpuno. Dugo i kad se malo opuste, kad dođu još koji put na kontrola, dolaze redovne, evo ja imam sad pacijenta koji 7 godina dolaze na kontrolu, onda oni pričaju, to su već nisu priče, oni dođu na kontrolu, ne žele da ih pregledavam, ništa. Ne, došao sam samo na redovnu kontrolu da se malo ispričamo, da vam kažem da se život, većina pacijenta, da se život moj izmenio, ja živim drugačiji život, ja živim život koji me ne opterećuje, ja sam imao pakao ovo, različiti su ti simptomi od krvarenja, ispadanja, ometanja normalnog života, rada. Kako je to stvarno strašno? Jeste, jeste, jeste. Kod muškaraca, muškarci su malo, kako ja kažem, mapa trapa, malo dođu zapušteni, uglavnom za žene, to malo drugačije važi. Retko koja žena ne primećuje sve te promjene na svom organizmu, na svom telu, pogotovo što je to nezgodna regija, ne primećuje na vreme i ne potraži neku pomoć. Dešava se i da to bude drugačije, ali verujte, mnogo ređe. I žene su posebno osjetljive na estetiku, pored problema i na estetiku i ne komfor, nego suprotno od komfora. Nema žene koja ne smete kad se tušira i kada se pere, da kada nešto pipne, koja ne upali sve alarme. Prvo žene pomisle da je to tumor, da je svašta već, znate, ženskoste, pa jasno je koliko pratite svaki detalj vašeg tela, za razliku od većine muškaraca, ne kažem da važi za sve. Ali dođu, potraže pomoć, reaguju i lakše, ja figurativno i često u šali kažem da je mnogo lakše operisati žensku guzu, a razlog je ovaj o čemu ranije dođu, jer i nešto smete i tako. A muškarci su drugačiji. Da, ja sam htjela da vas pitam, obzirom to da znamo da hemoroidi jesu bolest koja može da bude vrlo neprijatna, nezgodna, ali isto tako nije bolest od koje neko može da izgubi život, ali može li da se toliko zakomplikuje da postoje neki onako prilično teški slučajevi? Šta onda u tim situacijama? Da li ova THDM to da može i to da reši? Krvarenje je opasna priča i kod hemoroida. Redko se dešava, ali mi kažemo abundantno, ogromno krvarenje koje može glavu da odnese. To se redko dešava. Redko se dešava, na sreću, ali jer je anatomija takva. Možete da krvarite, ali dole sfinkter steže i vremenom organizam to kompenzuje. Međutim, može da se izgubi glava u suprotnom pravcu ukoliko su krvarenja mala, a česta. Pacijenta to uvede u takvu anemiju da pacijent ne može normalno da hoda. I često, juče sam operisao pacijenta koji se godinama leči od sideropenične anemije, znači nedostatka gvora. Godinama se leči. A uzrok je hemoroidi. On krvari kao rešet, ono kao sito koje propušta, sito propušta vodu. E, njegovi hemoroidi su takvi. Joj, pa to je strašno. I on se godinama leči od toga u jednoj državi, nije naša, leči se, čak i obilazi neke zemlje dalekog istoka, Koreju, leči se i niko nije se shvatio da je problem njegove anemije u tome da sprečite dalje krvarenje. I čovjek, što je najgore, on sve to razume, sve to priča, ali mu niko ne veruje. Čovjek pametan, ali šta ćete, uđete u sistem medicinske nege odgovarajuće države, i vi ste praktični, a on je na rubu života, ne može da se, ima 7-8 stepenika gdje treba se popeti do bolnice, ne može to da pređe bez zadrške, bez odmora, a čovjek ima 40 neku godinu. To češće može da dovede i takve stvari se dešavaju. Kada ste vi tako anemični, kada ste bespomoćni, morate da napravite neki ekstreman napor, a kad napravite ekstreman napor na tako slabu prokrvljenost
tkiva odgovarajućim hranjivim materijama, kiselnikom i sve to, na tom terenu može se razviti infarkt i kad se razvije infarkt, eto, belaja. Tako da, kažem, nažalost, imali smo i takve. A to što znamo, a verujte da je mnogo češće nego što se uopšte razmišlja o posledicama anemije. Dakle, može biti uzrok nekih nemilih događaja. Zato, ako već ih ne možemo sprečiti, onda bolje da ih lečimo na pravi način i kod pravih ljudi, kod velikih stručnjaka, dokazanih stručnjaka, što je mnogo važnije. Tako da, gospodine Draškoviću, hajde da još jednom kažemo Braničevska, ja znam, ali eto bolje nekako da to vi... Braničevska 13. Da, Braničevska 13 na Vračaru. Hirurgija Drašković. 3-4-4. 8-5-4-1. Ili 7, kome je kako milo. Da. Mnogo vam hvala što ste ovo jutro izdvojili za nas. Ja vam želim sve najbolje u daljem radu. Hvala vam. U novoj godini. Obzirom na to da će nam uskoro i nova godina. I zaista, eto, nadam se da ćete i dalje biti uz nas, tačnije uz naše gledalce, da im eto pomognete, jer vidite kako se javna žena rekla, vi tako smireno pričate, ja verujem da tako i radite. Pa dobro, jeste, ali ja se uvijek bojim onoga da ne dosadimo malo vašim gledalcima, znam da je to aktualna tema. Dobrih saveta nikad dosta, verujte mi. Pa verujem mi. Uostalom, ovde sam zbog toga što ste me ubedili. Tako je, tako je. Hvala vam. Poštovani gledaci, narednih nekoliko minuta ubedit ću vas da pogledate najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Onda nastavljamo dalje. Advokat Ivan Simić, narednih sat vremena gost emisije Uz jutarnju kafu.